tamo gde me svi voli i gde me majka sa suncem budi. Tata me vozi do vrtića, a ja se stidim kad me pred drugarima poljubi. U našem domu živi ljubav, radost i smeh široko vrata. Najsrećniji sam kad mogu da zaspim pored svog brata. Ja imam kući dedu i babu, strine i tete žive daleko. Ponekad mi dođu Ujna i Ujka i dovedu mi još jednu sestru. A kad slavim rođendan, kuća je puna dece i smeha, tada se sa nama igra i moj deka. I tako moje detinjstvo teče, u krilu ljubavi upleteno. U vrtiću imam puno drugara i o nama se vaspitačica stara. Ali vas molim da me razumete, ja sam jedno nestašno dete. U svom gradu rastem i živim i sreću sa mnogima delim. I zato hvala odrasli svete, što svi brinete da se životu veselim i budem veoma, veoma srećno dete. Sada mi smo decu pitali šta je to predsednik, pa evo kako su oni doživjeli predsednika u očima dece, da čujemo. Ko je predsednik, Boki? Predsednik je prvi čovjek opštine i on ima posao da se brine o opštini, da opština puno radi i da se ništa ne desi. Ako se već desi, on brine da se reši. Predsednici su meni samo sedu u kancelariji u velikoj stolici i samo nešto naređuju. Njegov posao je da štiti grad. Ako se nekome nešto desi, predsednik to reši. Predsednik priča šta se dešava u gradu, da se zida neka kuća, da naprave put, da se gradi zobrt, da naprave novu zgradu. Sve je to njegov posao. Predsednik je čovek koji štiti ljude od opasnosti. Priča na vestima šta će se raditi u gradu, da nam grad bude lep. Ja bih voljela da moj grad ima zovrt i puno zove. Predsednik je onaj ko spašava grad. On je dobar čovjek, on priča svojim građanima šta da grade i da se brinu za naš grad. Tako. Mija. Ti, Ava. Safija. Jovis. Aleksa. A ja sam Marija. Marija. Pozdravite. Ava. Dobro, hvala. Idemo na mesto, sedite.